Jesu li stigli učitelji muzike i igranja? Dakle, gospodo, šta je? De, pokažite mi te vaše komendije. Dugo ste me čekali, to stoga što se danas oblačim baš kao prava gospoda. Moj krojač mi je poslao svilene čarape koje sam s mukom navukao. I ovu haljinu sam dao da mi se napravi. Divna haljina, divna. Moj krojač mi je rekao da gospoda jutrom nose ovakve haljine. A gde su moji momci? Evi, vi, vi. Šta zapovedate, gospodine? Ništa, samo da vidim da li me dobro čujete. A kako vam se svide livreje moji slugu? Prekrasne su. Ja bih vas molio da najprej saslušate serenadu koju je sastavio jedan od mojih đaka, koji je vanredno darovit za te stvari. Venem danju, venem noću, bol me tišti grubi. Vi ste lepa iris, izvor mojih jada. Pa kad tako pati, onaj ko vas ljubi, čemu neprijatelj da se nada? Venem danju, venem noću, bol me tišti grubi, vi ste lepa iris. A nekako, nekako mi je žalostiv napev. On uspavljuje. Kad biste ga učinili malo veselijim. Ali, gospodine, treba da je u skladu sa rečima. A tu skoro naučio sam neku lepu pesmicu. Čekaj, čekaj, bogati, kako ono beše. A da, mislio sam da je žena lepa kao osmeh dana. Mislio sam da je žena dobra koji lepa. Ali jao, jao, prevari se ja. Ona je svirepa kao tigar zla. Divno je pevate, divno. A muziku učio nisam. Bravo, bravo. Treba, gospodine, da je učite kao god i igranje. Te su dve umetnosti u tesnoj vezi među sobom. Pa ne znam hoću li imati vremena. Jer sem učitelja borenje s kojim se već vežbam, pogodio sam i učitelja filosofije, koji će baš jutro spočeti predavanja. Svi meteži i ratovi koje vidimo u svetu dolaze od toga što se ne zna muzika. Sasvim tačno. Na, narodi ratuju zato što ne mogu da se slože, je li tako? Da, da, to je istina. A kad bi svi ljudi učili muziku, zar to ne bi bilo sredstvo da se slože? Zar ne bi onda u svetu zavladao večiti mir? Vajstinu, tako je. E kad čovjek nešto pogreši, bilo u domaćim, bilo u državnim poslovima, bilo kao vojskovođa, ne kaže li se tada, molim vas, da je učinio pogrešan korak? Da, tako se kaže. Ne, vidite, a može li učiniti pogrešan korak čovjek koji ume da igra? Ne može, ne može. E, sad razumem da imate pravo obojica. Jeste li voljni da počnemo? Da je to i suviše isprepleteno, ali ima dosta lepih pesama. A sada dopustite meni da vam pokažem nekoliko primjera najlepših pokreta i figura pomoću kojih se igra može izvoditi na razne načine. Zaista ne beše loš. Vaši ljudi valjano se iskovitla. A igranje uz pesmu proizvodi još lepši utisak. Vidjet ćete kakav smo divan balet za vas sastavili. Da, e, da. To mi je baš dobro došlo. Jer osoba kojoj je namenjena ova zabava čini mi čast da danas ruča kod mene. O, sve je gotovo, sve. Čovjek u tolikom sjaju, toliko naklonjen svemu što je lepo, trebalo bi da priređuje muzičke koncerte u svojoj kući. Recimo, sredom i četvrtkom. A, da li je tako u otmenim kućama? Da, kako, gospodine.
A glavno je da balet bude lepo. O, bit ćete zadovoljni, gospodine. Sem ostaloga, vidjet ćete i nekoliko menueta. Menuet je moja igra. Hoćete da odmah vidite kako igram. Idete, gospodine učitelje, igranje pokažite. O, molim. Dakle, idemo. Izvolite najpre metnuti šešir, tako. E, pasite sada. La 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 bis bis molim vas još jednom u ritmu molim pazite ajdemo la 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 desna noga molim vas ajde pazite idemo ponovo la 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 ne mrdajte toliko ramenima molim vas ne ramenima ajdemo pazite polako la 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 ruke su vam kao odsečene ajde pazite polako ajdemo ispočetka la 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 podignite glavu podignite stopala u stranu tako ajdemo la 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 ispravite se a dobro je bolje se ne da ni zamisliti pokažite mi kako se treba pokloniti pred markizom jer to treba da znam još danas a ništa lakše molim vas pa ste dajte mi ruku evo pa ste ovako Dakle, gospodine, počnite mačevanje poklonom. Stojite pravo, malko nagnuti na levo. Mnogo ste raskoračili stopala, neka budu u istoj liniji. Levu šaku držite prema boku, a vrh od mača prema ramenu. Desna ruka ne treba da je sasvim opružena tako. Sad previjete levu naviše. Levo rame neka prirodno pada. Podignite glavu, gledajte slobodno. Pođite napred, držite se pravije. Sad, kvarta, jedan, dva, jedan, mirnije, ostav, kvarta, na traške. Kad hoćete da uvodite protivnika, gospodine, onda koliko mač izbacite napred, toliko telo povucite natrag. Sad, jedan, dva, terca, napred, stojite čvršće, stop, napad, stop, jedan, dva, lakše, silni je korak, napred, čuvajte se, gospodine, čuvajte se. Divno. Zaista divno. Sad vam je dakle jasno koliko poštovanja uživamo mi u državi i koliko je veština borenja uzvišenija od ostalih nepotrebnih veština, kao što su muzika, igranje... Šta reče Kljusino? Nemojte, gospodine učitelju. Slušaj, ako te ja ščepam... Smirite se. Ako ja tebe ščepam... Mir. Ostavite, molim. Ja ću te ispremiti. Manite se toga. Pustite nas da ga naučimo kako treba govoriti. Ako Boga znate, prekinite već. O, gospodine filosofe, baš dođoste u zgodan čas sa vašom filosofijom. Umirite, molim vas, ove ljude. Umirite ih, molim vas. Šta je to bilo? Šta vam je, gospoda? No. Zar da se tako zaboravite? Znači, dakle, da niste čitali učenu Senekinu raspravu o ljutini. Ima li šta niže i stidnije od te strasti koja čovjeka pretvara u zver? Pa zar nemamo razum koji treba da bude gospodar svakog našeg postupka? Ma nemojte, moje, svi ne znate, gospodine, da nas je ovaj obojcu vredio prezirući igranje koje ja predajem i muziku kojom se gospodin bavi. Obojca se usuđuju da porede svoja zanimanja sa mojim. I to vas je toliko razjarilo. Zlo je što se ljudi raspravljaju zbog taštine i položaja u društvu. Ono po čemu se razlikujemo između sebe, to su mudrost i vrlina. Molim vas, ja mu dokazujem da igranje umetnost koja zaslužuje svako poštovanje. A ja opet da je muzika umetnost koje se čovečanstvo klanjalo od iskona. A ja tvrdim da je borenje najlepša i najkorisnija od svih veština. A šta onda da se kaže? Za filozofiju ja nalazim da ste sva trojica vrlo bezočni kada se usuđujete da predamnom govorite tako okolo.
I da umetnošću nazivate besposlice kojima je mesto među najnižim zanatima, kao što su gladijatorski, pevački i pelivanski. Lakše, molim vas, lakše pasi filozofa. Je li tako glupa nadriknjiga? Gronjavče! Čekajte, Nikolovići! Gospodine filozofe! Gadovi! Bezočnici, lupeni! Gospodine filozofe! Gospodinjo, jedna! Gospodo, gospodo, dosta, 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 dosta. Dakle, šta bi ste vi želeli da naučite? Sve što budem mogao, jer imam veliku želju da postanem učen. To osjećanje je opravdano. Non sine doctrina vita est quasi modus imaginis. Vi to razumete? Vi znate latinski bez sumnje. Da, znam, no. Ali vi postupajte kao da ne znam, pa mi kažete značenje tih latinskih reči. Te reči znače, bez nauke život je gotovo slika smrti. Pravo kaže ta latinska poslovica. Da li ste inače stekli nešto obrazovanja, bar osnovnog? Da, umem da čitam i da pišem. Čime da počnemo? Hoćete li da vam predajem logiku? A šta je to logika? To je nauka koja nam objašnjava tri radnje mišljenja. A koje su te radnje mišljenja? Ima ih tri. Prva, druga i treća. Prva je da pomoću opštih pojmova dobro shvatimo. Druga, da služeći se kategorijama dolazimo do pravilnog suda. Treća, da posredstvom figura izvodimo zaključke. Barbara, Celarent, Darin, Ferio, Baralipton, etc. Ja, da krupnih i odvratnih reči. Da mi se logika ne sviđa. Pokažete mi što zabavnije, molim vas. Da uzmemo etiku. A o čemu ona govori? A ona raspravlja o sreći. Poučava nas kako ćemo stišavati strast i kako... Ne, ostavite. Ja sam žučan kao đavo. Nema nauke koja bi me obuzdala. Hoću da iskalim sad svoj gnev kad mi dođe volja. A hoćete li fiziku? Fizika objašnjava načela prirodnih stvari i osobine tela. Upoznajena sa suštinom elemenata metala, ruda, kamenja, biljaka i životinja otkrivana uzorke svih vazdušnih pojava. Tandara, mandara, to je i suviše velika zbraka. Pa šta biste vi onda htjeli da vas naučim? Naučite vi mene da pravilno pišem. Pravopis, vrlo dobro. Treba da vam prvo prema redu stvari tačno objasnim prirodu raznih glasova, kao i razne načine na koje se oni izgovaraju. Da bi se kako valja izgovorio glas A, treba dobro otvoriti usta. A. A. Tako je, tako je. Da bi se izgovorilo E, treba da se donja vilica približi gornjoj. A. E. A. E. E. Tako je. E. E. Divota, Boga mi. A da bi se izgovorio glas I, treba da se vilice još više približe jedna drugoj, a uglovi usana razvuku prema ušima. Pazite. E. I. E. I. E. I. I. I sasvim je tako. Živela nauka. Živela. Da bi se izgovorio glas. Sutra ćemo preći na druge glasove, a to su suglasnici. Ima li i tu tako zanimljivih stvari kao kod samoglasnika? O, još kako. Naprimjer, suglasnik d, d. Postaje kad se vrhom jezika udari iznad gornjih zuba. Da, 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 da. Divno. Divno. A suglasnik F postaje kad se gornji zubi naslone na donju usnu. Samo pazite. Fa. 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 Tako. Tako je.
A sad hoću da vam poverim jednu svoju tajnu. Ja sam zaljubljen u jednu gospođu visoka roda. Pa bih rad da joj nakitimo ljubavno pisamce koje ću spustiti pred njene noge. O, drage volje, pomoći ću vam. Hoćete li da joj pišete u stihovima? Ne, u stihovima. Dobro, onda u prozi. Nemoj, neću ni u stihovima, ni u prozi. Pa mora jedno ili drugo. Zašto to? A zato, gospodine, što se misao može izraziti samo u prozi ili u stihovima. Ma šta kaži, tako. Samo u prozi ili stihovima. Sasvim tako. Sve što nije proza, to je stih, a što nije stih, to je proza. A kad se govori prosto kao sad ja s vama, šta je to? To je proza. Šta? Šta, ja, kad ja, na primjer, kažem, Nikolija, donesi mi papuči, daj mi moju spavaću kapu, zar je to proza? Jeste, gospodine. O, gospode. Onda ima već 10 godina kako govorim u prozi, a da tek sad to saznajem. E, baš vam mnogo hvala što ste mi to objasnili. Mnogo hvala. Dakle, ja bih želeo da joj stavim u pisamce nešto ovako. Lipa Markizo, vaše lepe oči učinit će da umrem od ljubavi. Ali bih hteo da to bude kazano ljubkije i nežnije. Ja želim da u pismu budu samo te reči, ali poređene po modi kao što treba. Molim vas da ih izgovorite na više načina pa da odaberem. Nisam mogao da dođem ranije. 20 radnika imalo je posla oko vaših haljina. Kladim se da ni najveštiji krojači ne bi bili kadri ovako šta skrojiti i sašiti. Doveo sam ljude da vas obuku po taktu, jer se ovakve haljine oblače po ceremonijalu. Ulazite. Ded, obucite gospodina kao što oblačite velikaše. Plemeniti gospodine, malo napojnice za pomoćnike. I kako me nazvaste? Plemeniti gospodine, tako. Eto što znači odanuti se plemički. Ostanite u građanskom ruhu, niko vas neće nazvati plemenitim. Evo ti za plemeniti gospodine. Veoma smo zahvalni vašoj milosti. Milosti. Čekajte, prijaško, milost zaslužuje nešto. Pićemo u zdravlje vaše svetlosti. Šta? Svetlosti? Čekajte, ne idite. Ja, svetlost. Vere mi, ako me nazove visočanstvom, ode sve iz kese. Stani, evo ti, od svetlosti. Najponiznije zahvaljujem vašoj svetlosti. Nikolija. Zapovedajte. Ja. Oprostite, gospodine, ali vi ste tako smešni da ne mogu da se uzdržim od smeha. Hoćeš li prestati? Ne mogu da se savladam. Da nastojiš veštice da kuća bude u redu zbog gostiju koje očekujem. E, sad mi već više... Nije do smeha. Vaša družina čini takav nered u kući da mi je dosta čim ih pomenete. Gle, opet nova ludost. Šta si to obukao, čoveče? Rugaš li se svetu ili ti je milo da se ceo svet tebi ruga kad si se tako nakaradio? Bolje bi radio kad bi mislio na kćer koje je već vreme da se udomi. Misliću ja na nju kad se pojavi prilika prema njoj. Ali treba da mislim i na sebe, da steknem znanje. Doznala sam, gospođo, da je gospodin uzeo danas još i učitelja filozofije. Da, to je istina. Da. Hoću da budem duhovit i da mogu razgovarati o onome o čemu govori otmet svet. I vi obe tako glupo govorite da se stidim vašeg neznanja. Eto, na primjer, znaš li ti kako sad govoriš? Pitam te da mi kažeš kako se zove ovaj način govora kojim se sad služim. Trućanje. E, nije tako. To je proza, neznalice. Proza? Da, bog me, proza. Sve što nije stih, to je proza, a što nije proza, to je stih. Vidiš li šta znači učiti? A ti, Nikolija, znaš li šta treba uraditi da bi se izgovorilo u? Isturiš usne
i primit ćeš gornju vilicu donju, evo ovako. U, u, vidiš li, kao da se bekeljiš. U, u. Da, tako je, tako je. Što je lepo. O, da, velike mudrosti. A kad biste samo vidjeli kako postoje glasovi o i da, da i fa. Fajra. Moj mužu, tebi nije u glavi sve u redu od kad si se počeo ugledati na plemiće i zanositi koje kakvim fantazijama. Dragi prijatelju, gospodine Žurdene, kako ste mi? Jedva sam čekao da vas vidim. Ja vas poštujem više no ma koga. I opet sam jutros govorio o vama u dvoru, pred kraljem. Vi mi činite veliku čast, gospodine Dorante. A kao što znate, ja sam vaš dužnik. Hoću da prečistim račune, pa sam došao da zajedno vidimo šta vam dugujem. Pamtite li koliko ste mi svega pozajmili? Najprej sam vam dao 200 zlatnika. Tako je. Drugom prilikom dadoh vam 120. Tačno. Opet jednom 140. Dobro je. Svega, dakle, u tri maha dao sam vam 460 zlatnika, ali ili 5060 franaka. Račun je tačan. 5060 franaka. I sem toga 1832 franka vašem perjaničaru. Tako je. Vašem krojaču dadok 2770 franaka. Dobro je. Vašem trgovcu 4379 franaka, 12 sua i 8 novčića. Sasvim tako, 12 sua i 8 novčića. Poklapa se. Vašem sedlaru 1748 franaka, 7 sua i 4 novčića. Sve je tačno. Dakle, svega dadoste... Svega dadoh 15.800 franaka. Zbir je tačan. 15.800 franaka. E, sad, dodajte tome 200 zlatnika koje ćete biti dobri da mi pozajmite. I onda će moj dug iznositi 18.000 franaka koje ću vam vrlo skoro vratiti. Može biti da vam je nezgodno da vi to učinite. Nije, nije. Zbilja, ako vam je nezgodno... Potražit ću na drugoj strani. Zaista, činite mi veliku čast, gospodine. Odmah ćete imati šta vam treba. Evo vam tačno 200 zlatnika. Verujte, gospodine Žurdene, da sam vam veoma zahvalan. I da gorim od želje da vas preporučim na dvoru. Ako gospođa Žurden želi da vidi dvorsku zabavu, postaraću se za najbolje mesto u dvorani. Kao što sam vam već javio pisamcetom, naša lepa markiza doći će ovamo na obed i na zabavu. Pošto vas nisam video cele nedelje, nisam vam mogao ništa javiti o dijamantu koji ste joj po meni poslali, ali sam imao mnogo muka dok sam pobedio njenu stezanje i tek jutros pristala je da ga primi. Ja sam joj istakao dragocenost toga dara, kao i vašu silnu ljubav. Zaista sam zbunjen kad pomislim da se takav čovjek mene radi spušta do takvih usluga. Odabrali ste dobar put ka njenom srcu. Žene vole da se za njih troši. Vaše česte serenade, svakodnevne kite cveća, sjajni vatromet što ste ga priredili na reci, dijamant koji je dobila od vas, poklon koji joj spremate, sve to rečitije iskazuje vašu ljubav nego što bi mogle učiniti birane reči iz vaših usta. Ne bih žalio ni najveći trošak kad bih time mogao osvojiti njeno srce. Mene ništa tako ne privlači kao otmela gospođa. Takvoj časti nema cene. O čemu li to, Šapuću? Ded Nikolija, prislušni. Neće proći mnogo. A vi ćete moći da je gledate do mile volje i vaše će se oči nauživati njenog lica. Da bismo bili potpuno slobodni. Udesio sam da moja žena obeduje kod moje sestre. Gde će provesti i celo posle podne. Dobro ste to uradili. Ja sam u vaše ime izdao potrebne naredbe kuvaru. A također i za sve što je u vezi sa baletom, koji sam, kao što znate, sam smislio. Meni izgleda da tu ima neki vrag. Govore o nekom poslu kome ne žele da vi budete. Ah, Nikolija, već odavno sumnjam na muža. Ili mi je neveran, ili se odskoro zaljubio u neku. Već se trudim da doznam istinu. No sad treba da mislim na kćer.
Ti znaš da je Kleont voli, da, da. A taj me čovjek povolji i hoću da mu pomognem da uzme Lucilu. Gospođo, kako mi je milo što vi tako govorite, jer ako vi hvalite gospodina Kleonta, ne kudim ja ni njegovog momka. I tako bih voljela kad bi se i nas dvoje mogli uzeti u isto vreme kad i oni. Idi, razgovaraj se Kleontom od moje strane i reci mu neka dođe da se dogovorimo o prosidbi. Pokazujem jednoj osobi toliko topline i nežnosti da se više zamisliti ne može. Nju jedinu na svetu volim. Ona mi je jedina u duši. Ona je sva moja briga, sva moja želja, sva moja radost. Samo njoj govorim, samo njoj mislim, samo njoj sanjam, dišem samo njom. Srce mi za nju bije, pa eto, kakva nagrada za toliku odanost. 2 dana je nisam video, a čini mi se da su minula 2 užasna veka. Slučajno je sretno. Srce mi zaigra kad je videh. Radost mi sinu na licu. Sav zanesen pođoh prema njoj, a nevernica okrete oči od mene i brzo me mimo iđe, kao da me nikad u životu nije videla. To se isto i meni desilo sa Nikolijom. Ima li kovijale nevernice kao što je ova nezahvalnica Lucila? Ili, gospodine, kao što je ova obešenica Nikolija? I to posle tolikih plamenih žrtava, toliko uzdaha i zaveta njenim čarima. Posle tolike moje odanosti, mojih briga i usluga učinjenih Nikoliji u kuhinji. Posle tolikih suza prolivenih pred njom na kolenima. Posle toliko vedrica vode koje sam umjesto nje izvukao iz lunara. Posle nebrojenih dokaza da je volim više od nego samoga sebe, ona beži od mene sa preziranjem. Hoću da istrem u ljutini, da prekinem svaki odnos sa njom. Pristajem, dobro ste rekli. Moje se osjećanja potpuno slažu sa vašim. Ni progovoriti s njom neću. A ja ću se ugledati na vas. One dolaze. Šta to znači, Kleonte? Šta vam je? Šta ti je, Kovijele? Jeste li onemeli, Kleonte? Jesi li izgubio govor, Kovijele? Pogodili ste. Ali imam da vam kažem da nećete slaviti pobedu svojim neverstvom kao što nameravate, jer ja prvi prekidam s vama. Pre bih probao svoje srce, nego što bih se podao slabosti da vam se vratim. U dlaku isto. Koliko graje, nioko šta. Da vam objasnim, Kleonte, zašto sam vas izbegla prilikom našeg jutrošnjeg susreta. Neću ništa da čujem. Evo da čuješ zašto smo vas jutros mimoišli onako brzo. Neću ništa da čujem. Idem da umrem od bola i ljubavi, daleko od vas. Ja ću raditi što i gospodar. Kleonte! Kovijele! Pa uzrok događaja na koji se žalite bilo je prisustvo jedne moje stare tetke koja uporno tvrdi da je dosta da se muškarac primakne devojci pa da ova izgubi dobar glas. To ti je sva tajna. Da se predamo gospodaru. Ah, Lucila, kako jedna vaša reč utiša buru u srcu mom. Kako nas lako uveri i razuveri ona koju voli. Da, kako nas lako pridobio ovakve đavolice.